jednog i drugog, da. I to je idol devojica, i onda kad stupi, joo, to samo u seriji možeš, šta da. Ajde bre, znaš šta, znači, i onda kad mi neko gleda, ma, da sad neki babe, neki sela, onda ne znam, ne znam šta što kaže. Ma mi govori, niko ništa, mi ma, govori kod 200 puta šta rade tu. Uđu na Instagram, niko pa ne vide šta rade. Takav život žive. Evo, pustimo ti. Šta je radila Esmeralda, Višna, Kassandra, Zlobnica, bila Zlobnica, jesu? Ko je još bila? Ima se Floresita i ostale. Sve su one bile u sirotinji i upoznale kao wow, i onda otišle u neke vile i voče, mu majke. A Ljuba baš se zaljubila od njega koji ima, živi u vili, je tako. Se zaljubila u nekog što radi na Bauštaru tamo u Bageru, ne razumem. Ajde bre, pusti me. Oooo, znači, hit. Turski serij, ništa su godi. Rubi, bila zavodnica, drugarica, skinula dečka. Za kog je on trebala da se uda. Jel' tako? Pobegla na tam večanje, ona se uda, ova beži s njenim dečkom. Iskao Rubi, kao da se. A Rubi je negativan lik u stvari. Svi udušeni Rubi kao zavodnica. I onda tako da ovište kao... I onda kao da ovište sve kao, jao Rubi, kao ona je zavodnica, on zavodi muškarci. Pa ne, evo ti kada gledaš Rubi, šta si ti, jesi ti gledala tu seriju? Ne. Kako nisi gledala? Ne. Nisi gledala možete? Slušala sam, ne. Ta serija ti je radnja ovako. Ona je živjela u siromaštvu i bedi, klasika, razumeš? I s mamom i sa sestrom jednom. I kako se zove, i ona je išla, pohađala tu neku školu, u školi imala tu neku drugaricu, koja je tata ono bogataš, razumeš, koja ima sve. I ona je dolazila kod nje i ona je davala stvari da oblači vamo tamo i rekla je da je upoznala preko interneta nekog dečka kao joj treba da se vidio, ono da se upoznali, da se skratim priču kratko. Maribel je se zvala ta drugarica. I kao rekla je da upoznala dečka, ono jednog kao i da će doći kao, znači da bi volila da je upoznao sa kao gostinjetom, kao pravići veridbu i svadbu vamo tamo. Kad su one kao pošle, razumeš ti, a inače svoj vremen je da idu u istu školu, tu se druže se, ona dolazi kod nje, obišta je nestaš ova kao živi prijateljiva, bogatašica i od njih ti si moja drugarica, ja ću tebi sve, znaš, ovaj pomaže, tako da se vuče kod nje i to sve. Ovo je stvarno zavidna, razumeš što ne vez? I ona ti dođe valjda na tu stanicu da sačekaju tog njenog i taj njen Hector se zove, od te Maribel. A od tog Hektora taj iz Grupskog došao se sa Alejandro. Alejandro će posle bude s tom Rubi. I njih dve postoje na peronu i čekaju i oni kao pođu, poznaju se, znaš. I ova je već tudna pikijela tog Alejandro. Mislim, uspio udjela se jednom i drugom, bez ozor što ovo dva je stečka. I udobno ti skrati, udobno dešava se ubrzo sva dva te moje vele. I tog Hektora, a za to vreme ta Rubi se smula s Alejandro ljubav, ne vidja njih dvoja. Ali malo pa dođe koketira s ovim od Maribela, znaš. Gledajte, to je redan njušao od bogataš i malo ove, ovaj tek radi neke doktorske studije nešto. Znaš, to još se kao, tek treba da dođe nekih para, ovaj je već bogataš. I tu ne znam ti nijak kako, malo sam neki ne zaboravila, ne znam. Uglavnom je to ona kao, u šta se radi. U tom trenutku ti, kao to spadamo, vidimo ova kura skinula s njima Alejandrom, ono kao Juri, da vore, ono kao pravimo na scene i ona se s tim za dan svađa, ona s tim Hektorom, ono uprava neku romancu, nešto za večer i da begaju, on se nije niko javio na svađe. Imala sam njom pogodine, odu u Meksiko, Cancun, ona kuća je bila. I tamo to se krene sve super, oni punile sve želje, s novom pokupala tamo sve živano. Međutim, kod njih nešto počne da neštima, a obično je to jedno što je neštima, ali ne znam, prvo što je on tu hteo da uradi. U svom slučaju, ovaj Maribel je ostala s tim Alejandrom, vamo, i znala da je drugarica izdara sve to. Međutim, jedan kreću scene sa tim Hektorom, treba ljubav na scenu, to je Rubi, to je papiranje, to je lasera, to je ljubav tamo. I ne znam kako se oni vraćaju u to mesto gde su živjeli, tu ih svi pljuju vamo tamo. Oni nije mogli njega da se spasi, on je hodio, prodan, on je prohjektor, odlepio je bio za njom.
Taj čelan. Ne, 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 taj čelan se nešto pojavio, ne znam šta je taj bio tu nešto, je on teo od Rubi, neki kazino, nešto su trebali da slapa neki posao. Taj nije to, taj hacker. To. Svakom slučaju tu sam izgubila neko mit, ali nije bitno. To će biti će vam sutra. Bilo je... Kako je bilo? Od te Rubi njena svoja sestra rođena je kao dobila kao ćerkicu koja kao već porasla ima tako ne znam kao mala i sad sam desišao. Rubi se vadi vraća se tu u svoje to kao mesto, pokušava da ovdje pobjede, ona se dešava. I sad ne mogu se sjetim, gde je taj Hektor, šta je s njim. U svakom slučaju vadi da li ga se odkače, da li ga što ne zna. Dolazi tu i svoje to da su Maritel i ovaj Alejandro zajedno. To nije mora da podnese, razumeš? I nešto je bila sa... Došla tu se raspila sa Alejandrom, onda u nekom stanu tamo. Tu mi kao opet ne slozi se od mene i da nas drugari sva što nešto imamo i bel kao volimo, a mi on krene. Mi je nešto zvala na stepenica, zvala i padne preko stepenica. I porali si tu kome, onda mi se odmotamo i kad si izvršila u bolnici, to sve, posle po par dana stiga za ono lice, celo ništa. Ona kaže, više nije lepa, kaže, jedna je lepota bila ta s kojom je povijest, kao se spržila lice. Kada žele i ostale bez noge. I žela, oči se neki podno živi. Međutim se zveša neki kao dan kasnije. Maribel je Alejandro se kao... Maribel je Alejandro se večera, dobili sina. Malo tamo i sad ova mala te sestre kao porasla. Ima neki sad 15, kao 20 godina. Ide u istu gimnaziju koju Rubi išla, znaš. Osta nista ljumica, razumiješ, glumi. Samo mama čupava i kao nakažena. A mama stavila plavu periku. I sad, a ona je ostali tetka, bio je tetka, znaš. I ona je dala zadatak da zavede tog Alejandra, razumeš? To se znaš ti koji ta, i kao... I u seriji je bilo nastavit će se, mislim, serija nikada nije nastavila, razumeš, ne? I što se desilo, zadnja scena serije je bila kada ta, kao klinika, isto tetka, znaš, Rubi, kad je poslala na tu kliniku, jer ona se postoji doktor i ovo tamo, došla je ovoj, mislim da je Hektor poginuo, ono što se dolazi ta mala, ne znam, kao i radim se, jer on kad je vidio njegov kao Rubi, kao znaš misle da ona, on kaže dobro dan do kao doktor Alejandro, kako ušla, tako ga je zagrila i zalupila vrata, razumeš? I kao pisao da ono nastavi se sebe. Znači, serija je, znaš ono, pogledaj kad budeš imao na YouTube-u, kad budeš izašla, ovo je super. Mislim, gledaj se ove serije skroz, ali ipak ima neku, mislim, neku polku, da, lošu, ovaj, se te loše stvari da ti predstavili kako ne treba, ne, kako treba. A sve su dovoljstva kako je što, ja, kao Rubi, znači, sve je negativno, generalno, ništa mu nije pozitivno, sve, šta to je, ako ćemo tako da gledamo. Generalno mi u seriju sve... Sa serije skinu 20 dečka, koliko drugarica to uradi, drugarica. Či to je realno. Onda, razumeš. Ali prvi put da rada, novice imaju prvi put da prikažu takvu seriju. Ovdje su ona te ljubavi, ona je Smeralda, Kassandra, ona, a ovdje su sad... Šta ne znam što je to? Da je tako. I prvi put ta serija, ja ne znam koja je to bila, 2005. 6. Ja sam vidim. Evo to je Smeralda. Evo sve, evo sve. To je takav hit. To se sve mako ne gleda. Kad bi sve razvijeli, to je bio haos, znači u životu nije snimljeno ono kao bolje serije. Nego nešto je tipu meni na svijetu nešto... Koji sam ja gledala na serije? Izvodite. Još igri. A, Rebel, ne. Tako su... Ima i Rebelde, je Rebel. Ali ima još jedna, ali ne znam kako se... Je to bilo nekad na B92? Onaj crni kovrđavi neki koreografiji kao... Ne, to je Step Up, to je film. Aha, ne, imala jedna serija. Gdje kao oni džuskaju kao na španskom pričaju. Rebelde. Rebelde ona sa onim šiškama i dugom kosom kao što kovržiš ima.